Pa jeste teško, mislim, mi smo i znali da će nam biti teško, znači nismo ni jednom trenutku išli na utakmicu da mislimo da ćemo lako pobediti, mislim to su ispostavili, ekipa Željezničkog Lajkovca igrala večeras izuzetno dobro, borbeno, tako da nas je, da kažem tako, vrlo nam je bilo teško da stavimo loptu na parket. Bitna stvar je da smo uspeli u nekim stresnim situacijama da prelomimo i ono što je možda i najbitnije da u petom setu jednostavno nismo pali posle onako izgubljenog četvrtog jer je bio definitivno je trebao da bude naš set s obzirom da smo vodili 19-12 i lepo smo igrali, ali opet možda i u dobru toj situaciji da peti set smo odigrali u jednom dahu i da nijednog trenutka nije bilo pitanje ko će pobediti. Tako da mislim da u tom psihološkom pogledu sigurno je neki napredak. Ostaje možda žao za jednim tim bodom, ali mislim igramo dalje, imamo sledeću utakmicu i treba raditi.